ovo tu isprika ogromni hod. Gdje je ovo? Znaju to, rekao, smo sve malo stari. Dobro je, vraćamo je. Eto se opet samo tu treba stari. Fudonmal. I onda ću mi tu isto. Vidiš da sad sve ovako brišemo. Tako je sve, kao lajsno živi. Nemaš možda. Ovo ne ući, mora malo više. Koju? Ovo ne više. Kako? Evo, jesu to stojimo. Dobro je šta je, ovo nas je vrijeme spasilo. Služe. Što ovo živiš, mora ostati. Ovo telo 2 dana se ume već, evo ne bi da je... Ja veka, nešto prije fugirati. Kako smo čuli na Marata? Ne je lakše ono radi nego ovo. Mora da podobno, pa onda vrlo naučiš, a ja odmah gurika. A fino sam, bilo je. Ovo je dobro i to. To samo mogu reći.